Sela Đurđevo, Čačak, Kragujevačka. Sad sam slučajno, žena je pustila preko interneta, pa slušam čoveka, imali ste razgovor iz Kusatka i ono što se dešava u Kusatku i u Vranju. Pa bi da potvrdim, s obzirom da sam bivše vojno lice, potvrdio bi da se to dešava i na Đurđevom. Znači, lično sam šetao u sredu uveče, ajde, mislio sam da to nikoga ne interesuje što se tiče zaprašivanja. Izvinite, sad u sredu ovo što je 24. marta. Sad u sredu, uveče 24. marta u sredu, znači ja ne znam tačno kad je padao onako sumračak, može biti 6-7 sati, više sam izgubio predstavu o vremenu zbog ove promene vremena. Ali znači, šetao sam rutom, komšijom ovde po ovim brdima našim, i odjednom je počelo, kao mi smo mislili da su komete, počele su da se pojavljuju neke svetle padajuće varnice, šta je, koje bi se na jedno 10-15 metara od zemlje rasprkle. Posle 10 minuta se pojavio oblak, znači nebo je bilo čisto, čisto kao suza. Posle 10 minuta se pojavio oblak, mi smo šetali kilometar, treba nam vremena da dođemo. Posle 10 minuta se pojavio oblak, pa još jedan oblak, to je počelo da se širi, da bi nakon 5 minuta u brižućem letu na jedno 15 metara od zemlje proletao vojni helikopter. Nikakvih oznaka nisam vidio njemu, samo jedno crveno pulsirajuće svetlo je bilo na njemu. To je neobičajeno kod nas na selu da tako nisko lete helikopteri, ali znači desetak minuta koliko nama trebalo da se spustimo, kroz tu maglu smo pojurili, jer znam da zaprašuju da nešto rade. Znači, bukvalno se nadvio na celom beli oblak veličine, možda, sad ću lupiti, ali 100 sa 100 metara jedan, 100 sa 100 metara drugi i razlik između njih nekih 100 metara. Znači, paralelno dva oblaka. Da bi nakon desetak minuta, ne mogu sa tačno ni da procenim, proletao taj helikopter, on je leteo od pravca juga, išao je prema Beogradu, tamo prema severu. Napravio je jedan mali krug u brišućem nekom letu i tamo prema Beogradu je proletao. Nije se zaustavio. Ja razume, oni su iz helikoptera zaprašivali. Ne znam šta je. Mi nismo čuli ništa ovog čoveka, čujem da su dronovi. Znači, ništa se nije čuo, ni helikopteri, ni ništa. Odjednom su počele, ja nisam, vidim njega piše za dronove, mi nismo obratili smo samo pažnju kako je čisto nebo i rekao komšo, sutra ćemo imati sigurno mraz, gledam svaka zvezda se vidi. Odjednom, samo što sam to rekao, nisam primetio nikakve leteće objekte ko što on viče dronove ili ovo, znači, niti sam čuo, niti sam vidio. Odjednom su počele neke kao komete, najblaže rečeno, ali toga je bilo puno, 10, 15, 20 i na jedno 10, 15 metara se to rasprsne pre nego što će pasti na zemlju, da bi bukvalno desetak minuta posle toga odjednom po nebu beli oblaci, ne oblaci, nego se vidi kao onako kad fabrika radi, pa kad se diže onaj dim, pa kad se rasprostire nepravilno levo, desno, gore, dole. Da, izvinite, na početku ste rekli neki helikopteri kao vojni se. Na kraju proletao, na kraju cele priče je proletao helikopter. Eto, a vi ste videli samo da je proleteo, ali niste videli da ništa je... Samo je proleteo, znači ništa nije ništa nije radio, samo je u brišućem letu proleteo i nikakve, znači dobro sam ga video, jer je letao što je neobičajno, 10 metara, sive boje bez ikakvih nekih specifičnih oznaka, brojeva, prvo nisko je letao da se to ne bi vidilo. Samo jedno malo crveno svetlo koje je pulsiralo na njemu. Ništa I to. Vi ne možete da znate da li je to bio vojni helikopter naše vojske. Vojni helikopter po boji. Znači po boji onaj sivi, sad koji je šta je, da. Po boji onaj starinska siva ona boja, ne ovo novo. Dobro, vi samo po boji mislite da je vojni, ali ne znate samo da li je po boji. To. Samo po boji, bez oznaka i ona SMB klasična, pošto sam bio u vojci, ona stara SMB boja, bez ovih šarenila, što sad imaju maskirna, znači čista SMB siva boja. Da, i mene samo zanima, niste mogli model tog helikoptera da prepoznate? Možda, pitam vas, da li je neki Gazela, da li neki se... starinski helikopter, ne bi rekao da je nešto od ovi noviji. Nema, mislim da nema onaj zadnji deo bočni sa onim delom, nije kao kod ovih novih, nego mislim da je to neki stariji model. Onako po izgledu, po gabaritam veliki helikopter, ali ne mislim po zvuku, po izgledu, mislim da je to nešto starinsko. Znači ništa od ovih novih, nešto što bi bilo.
Ovi sad... novi koje sam vidio, oni sam vidio, drugačije izgledaju, drugačije zvuče. Ovo je neka starinska varijanta. E, sad mene zanima, da li ste samo vi, da li su vam prilazili vaši neki meštani da su isto slične stvari vidjeli? Ja i komšetali, znači Nikolić Milorad, ja dvojica imenjaka, mi tu uvek šetamo inače tim putem. I ovo je prvi put da nas se desio, smo tako pričutali, potrebali kući, ajde, gađaju nas ovo sigurno, zaprašuju, poštovamo se. Ali je neobičajno, kažem, odjednom čisto nebo, odjednom se pojavljuju te varnice, nazovi, koje padaju s neba, nisam vidio odakle, samo... Da, ne, nego da li ste razgovarali sa drugim meštenima svog sela? Nisam, ovo inače selo, u susednom selu, u Jarušicama, žena je učiteljica, kaže da se isto dešava, šta se čuti i čula tamo? Evo, mogu vam dati i nju, ona je čula tamo, ali nema potrebe. Slična situacija, ovo helikopteri da nisko nadleću u predvečer je samo. Da, recimo, evo, što je... Ja sam bio aktivan do 92. godine, znači toliko znam da vidim kad se nešto baca, kad se nešto... Helikopter nije zaprašivo, znači. Helikopter je samo proletao, a pre njega ko je bacao te varnice i ko je to stvarno, ne znam, nisam... Da li je možda... Okay. Da li možete ovih dana, ako se to ponovi... Da mi slikate ili da snimite sve jedno, nema veze ako se ništa... Ljudi ću se da ponovim, ja izbegam da nosim telefon, ali sad ću ga nositi u šetnju ili izbegam baš da me ne bi zračili, idem da se šetam čist vazduh pa da me ne zrači telefon, nisam ga nosio. Inače ovo bi vrlo snimio, jer je baš bilo očigledno. Da, nego gospodine imamo, evo vašu izjavu, imamo izjavu još jednog čoveka, ali nikako da nam neko pošalje... Da vidimo to. Evo, ja ću se potrudit ću se da nosim telefon sa sobom i kad se to nešto da snim. Samo sam teo da potrudim da taj neko ko vam je rekao da ne bi bilo taj iskusatka jedničak da laži i ovo ono. Dobro, on je čovjek se predstavio imenom i prezimenom. Mi smo ga mogu i imamo brega da vam dam i sve što treba godinu. Dobro, meni je bitno da li ja imam vašu dozvolu da kao i njegov razgovor objavim u javu. Apsolutno, apsolutno. Imate, znači podoficir, nisam u penziji, napustio sam armiju 92. godine, 8 godina sam bio u armiji, radio, živim na selu, pobegao sam iz grada, inače sam farmaceut, pobegao sam iz grada da bi živao na selu, na čistom vazduhu, napustio farmaciju i bavim se ovčarstvom i nisam doživeo, znači evo 20 godina, prva godina da nemam u selu bukvalno trave. April je mesec, ja nemam trave gde da isteram ovce, gde su bili prošle godine pujni pašnjaci, sad je neke korovske travčice koje ni na šta ne liče. Znači, a ovce mi nikad gore nisu izgledale, a rani mi kao blesam. Znači, šta rade, ne znam. Znači, prošle godine sam imao fantastične ovce, sve isto radim sa njima, sad poboljevaju, ne padaju, ne pomažu ni lekovi, ni celu apoteku imam. Znači, sad se dešava, nikom nije. Ali nešto radi. Rade, tako od koce na stok i govorim, barem 70% mi je stado lošijeg izgleda nego prošle godine. Strašno. Isto stado koje imam, a trava je 90% oštećena u odnosu na prošlu godinu. Znači, dobre, možete da mi slikate, molim vas, to bi mi značilo. Možete da mi se... Prošle godine slike, mogu da vam slikam sad livadu gde su mi... E, to se, ja možete... Tu su neke nepostojeće biljke koje... Ja možete... I onda bi mi bilo, onda bi danas objavio, jel opet i to mi je neki dokaz, aj molim vas, da bismo onda... Ja ću se sa ženom da slikam, a ja ću vam poslati u SMS-u moj mail, imate ovaj moj broj telefona, možete i preko Telegrama da me kontaktirate, tamo da pošaljete. Ja malo like za te stvari, ja ću slikati, ali vi moje ženi... Samo objasnite šta treba. A posle ću ja na SMS-u. Ja da slikam livadu. Da kažem kako trava izgleda na livadama. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dejan ovde. Ništa, ja sam zamolio, izvinite, kako beše ime i prezime vašeg? Sandra Rodić. A vaš muž se zove? Milorad Rodić. Milorad, okej, vi ste Sandra. Sandra, ako možete, molim vas, kad on slika tu livadu, da bismo imali neki dokaz da je i to se dešava, da mi pošaljete preko maila ili koristite Telegram? Može maila, može, imam mail, da. A ne koristite Telegram, možda?
Ne, ne, samo ništa. Onda preko maila, posle ću vam, evo, čim završimo razgovor, ja vam šaljem preko SMS-a koja je adresa. Adresa, može. I vi ćete mi poslati taj na mail i onda ću ja tokom dana da objavim. Samo nisam dobro čuo, koje je selo u pitanju? Đurđevo, kod Rače Kragujevačke. A, Rače Kragujevačke, Đurđevo. Ništa, e da, i samo me to zanima. Da li u vašem selu ima neko velike oranice, u smislu da možda on koristi za zaprašivanje, da ima, na primjer, 50-100 hektara, da je to... Pa imamo tu jednog, da ne kažem, vele posednika sa 50-100 hektara, ali voća i voćarstva. Voća, a da, da li on slučajno koristio takve metode, da li znate? Ne, ima pčele, ne, ograničeno. Okay. Dobro, ne, pitam, zato što ovi koji imaju poljoprivredne gazdinstva u Vojvodini... Nemamo, tako koriste. Velika oranice, ne, oranica nema, to je voćarstvo i... više ima šume i livade, nije ovaj više brdski kraj, onaj šumadijski kraj. Da, Niša, onda hvala vam Sandra, pozdravite supruga, evo ja vam šaljem odmah mail, vi mi pošaljite te fotografije, mogu i kraći snimci od 15 sekundi, pola minuta, nek se čuje njegov glas, neka objasni, bilo bi dobro i ja ću da ubacim u našem razgovoru i objavit ću tokom dana. Hvala vam na poverenju. Hvala i vama, pratim vas. Vasi, hvala. Prijatno, s Bogom. S Bogom. Hvala.